je to žensko srce koje može da ostavi dete i onakog čoveka. Čula sam da je doktor strašno maltretirao. Zato je i pobegla. Jelena, molim te, da je doktor kriv, ne bi mu sud dodelio dete. To samo može da učini glupa žena. Ni ja nisam bila kriva, pa su mi oduzeli decu. I to s kim ga je ostavio? Kažu, zbog nekog umetnika. Što mrzim umetnike? Gdje si pošao? Idi, bre, uplaši me. Vrati se svoj sobom. Nosim ljudima jabuku pre spavanja. Sad ću da se vratim.